Niko to samo ja provaljujem, ja znam šta je kad je neko zaljubljen. Ovako. Ona kreće, on ostaje posle tog užvanja. Pada jastuk. Pada jastuk. Ona se okreće. Uzima jastuk, ne vraća ga na mesto, nego uz osmeh. Baca ga, da. To je krunski dokaz. Tačno, ja sam to pomislio kad pa je bacila. Pa se niko nije provalio, ja što ne vratio jastuk. Što, vidi ovde nešto, pare. Ostavi to. Nema veze. Znači, ali to je ljubav. Ne, priznaju, brate, šta ima dokaz. Ali ne bi to, nije dokaz, ni organ, ni ovo, nego ovo je dokaz. Lezi ponovo. Otvara se kazino za minutu. Već. Milane, lezi glumi Filipa. Pada jastuk. Ona diže jastuk. I šta radi zaljubljena žena u tom trenutku? Baca jastuk. Jer ona odlazi od njega, jer su tu imali čuću, mrću, mrću. Šta radi? Kao, djavole. To je! Pa to je jastuk je dokaz! Pa to je dokaz!